Ja vas molim da me pustite da radim svoj posao. Izađite, koristite. Meni je zajednica klubova poslala mail u kojem piše da imam pravo da slikam fudbalere. Pa i nama je poslala mailove. Jel piše u mailu da imam pravo minut? Ali nema Nenada Pavlovića. Kako nema? Zajednica? Pa ima moje pitanje. Pa moje pismo i odgovor na to. Pa ima i šta su vam odgovorili? Da, odgovorili su da imam pravo da izađem i da snimim. Kako? Nije tačno. Odgovorili su mi da imam pravo da snimim. Nemoj tako da se smeješ. Odgovorili smo da imam pravo s njim. Vi ste biti kažnjeni za ovo. Delegat! Dečko, ko je delegat? Idi, molim te, pozovi ga. Ne možete da prođete. Aj, pozovite delegata, molim vas, pomognite mi bar vi iz Milanovca. Da dođe da vidi kako je maltretiranje novinara. Neću da izađem. Evo, isterajte me. Neću da izađem. Neću da izađem. Meni treba da slikam tim. Šta? Šta si rekao? Šta si rekao? Nemoj da slikam. Ja se ti facu. Pustite me, bit će problema. Ja vam kažem, ja se tresem, pritisak mi raste. Pustite me. Samo dokument morate dati. Dečko, idite pozovite, molim vas, delegata. Što se smijete, idite, pomognite. Možete praviti. Šta? Pa nemojte da me maltretirate, ljudi, došao da radim svoj... Pa kako bi hoću da uđem da radim? Pa izađi gore na VIP. Pa kako da slikam? Pa kako da slikam? Neću da, evo neću. Ajde, primenite silu. Ajde, primenite silu. Ajde. Ajde, kao što si me hvatao za vrat. Jesi me ovde... Ti si me ovako hvatao za vrat. Ja sam rekao da ne možeš da uđeš. I onda si me gurao, ovde si me gurnao za vrat. Ti. Ne možeš da uđeš. Pa ne možeš da uđeš. Ma imam pravo da uđem. Pa nemaš pravo. Ma imam pravo. Šta? Nemam pravo. Nemaš. Suspendovat ćete. Zapamti kad ti kažem, tebe će suspenduju. I vas će suspenduju. Pa nemaš pravo. Šta? Evo vidjet ćeš. Evo, ti si Desimir Tošić, bivši ekonom, sada da kod njega radiš kao... 25 godina ako me sada bezbedno. Ti? 25 godina. Pa proverite, molim vas, gospodine. Delegat! Nemojte... Beži me, pušti me! Neću da te pušti. Delegat! A bre, izađi! Pa nemoj da me guraš, bre! Nemoj da me guraš, ej! Nemoj da me guraš! Pa što si nastavio? Napolje. Što si nastavio? Ma ja treba da snime! Što ti kažem, lepo izađi! Neću da izađem! Evo, neću izađem! Ajde, isterajte me! Ajde, isterajte me ako možete! Ajde, isterajte me! Isterajte me, bre! Ja treba snim, sastav tima mi treba. Eto. Imate gore protokol na unovljenju. Sastav tima. Sastav tima. Sastav tima da slikam. Sastav tima da slikam. Nemate adikakritaciju. Imam akreditaciju. Kako ne ja? Ja sam novinar, urednik, reporter. Pokažite. Kako? Pa evo dobro. Ja sam urednik novinar. Pa imam akreditaciju radničku. Evo je. Kao potom. Nema, radnički ne daje to. Kao potom. Radnički da, samo da sam novinar. Ja se izvinjavam. Ja kao novinar imam pravo. Loše mi je. I meni je loše. Dobro. Ja se tresem, snimite, gledajte. Nemojte na vam. Ma, ti se treseš jer meni teraš i nat. I meni je loše. U redu, u redu. Pa nije samo dobro. Dobro. Gospodine. Alo. Gospodine. E, možete zovete delegata, molim vas. Da, molim vas, budite dobri. Imam problem sa ovim ovde. Molim vas, pozovite delegata. Jer imate, hoćete pozovete delegata. Ja mogu ja, nisam domać. Dečko, pozovi ga, molim te. Ne možete da idete tamo. Nemoj da me guraš, dečko. Ja te ne guram, ne možeš da idete tamo. Ne možeš da idete. Nemoj da me guraš, bre. Nemoj da me guraš.